Ali onaj, zaista to je lepo i pravedno je na ovom svetu sa koliko malim stvarima čovjek može biti srećan. Nekad je srećan s malim stvarima što je mudar, a nekad što je nateran da bude srećan s malim stvarima. Milane, eto, mi vama želimo da i dalje prenosite, mislim da ne pretrpavate ovaj svet svojim slikama, jer isto poput tih pisaca pomažete nam da razumemo sebe i svet oko sebe. Možda to nije veliko za ceo svet, ali neki i za jednog čovjeka dovoljno. Da mi trčimo zajedno. Eto. Da mi trčimo zajedno svako svoju trku i to je to. I to je divan naziv ultra trkač. Iako je strana reč, ali ultra trkač. Svi još želim da budu ono što rade ti ultra trkači. To je ono da ne budeš mlad. Sve, da to ti je da trčiš, trči. Da to ti da radiš ovo ili ono, ali budi ultra, trudi se. Ne, moraš da budeš i najveći i najbolji, ali makar nek ima te tog poliva da budeš ultra. Hvala vam. Hvala vam.